Sve vreme smo zapravo prepušteni sami sebi. Sami smo sa sobom. Moramo da kleknemo pred sopstvenim Bogom u samo našem hramu. Sve je, prijatelji, do nas samih. Bog. To je koncept u odnosu na koju merimo svoju bol. Umetnost. To je samo jedan od načina na koju čovjek izražava svoju bol. Ljubav je obećanje. Ljubav je suvenir. Kad ti se jednom da, nikada je više zaboraviti nećeš. Nikada ne dozvoli da ljubav iščezne. Evolucija, napredak, razvoj i sve nade da će ovaj svijet biti bolje mesto. Počivaju na neustrašivosti i iskrenoj viziji ljudi koji istinski vole život. Kad ne mogu da se izrazim srcem i pesmom, ja onda moram da govorim umom i razumom. Ponekad se čovjek zapita, hoću da kažem, stvarno se zapita. Znam ja da mi stvaramo sopstvenu realnost i da uvek imamo izbora i tako dalje. Ali koliko je toga već unapred određeno? Da li uvek moramo da naiđemo na raskrsnicu sa 2 puta, 2 staze, a obe unapred nam zadate? Trebalo bi da postoje stotine staza i puteva, da čovjek može da izabere ovaj pravac ili onaj, da ima svoju šansu da bira. To je sve ponekad tako neshvatljivo. Budite pošteni. Poštenjem verovatno nećete steći puno prijatelja, ali ćete zato steći one prave. Ja u Boga verujem, ali ne kao u neko tamo biće, kao nekog sedokosog starca na nebu. Ja verujem u ono što su ljudi nazivaju Bogom, nešto što se nalazi u svakom od nas. Verujem da je sve što je Isus Hrist govorio, što je Buda govorio, što su Muhamed i svi ostali govorili, da je sve to istina. Problemi su samo u prevodu. Duboko verujem da je Hrist bio u pravu. Buda je također bio u pravu. I svi njima slični ljudi su u pravu. Svi oni istu stvar propovedaju, a ja u njihovu propoved verujem. Verujem u ono što je Hrist zaista rekao, o suštini ljubavi i dobrote. Ne verujem u ono što ljudi pričaju da je on rekao. Hrišćanstvo će nestati. Imaće sve manje sledbenika i na kraju će iščeznuti. Ja ne znam što će prvo nestati, rock'n'roll ili hrišćanstvo. Isus Hrist je bio dobar, ali su njegovi učenici bili glupi i prosečni. Zbog tih koji hrišćanstvo krivotvore i obezvređuju, ono gubi u mojim očima. Ja ne znam šta ono prvo dolazi, rock'n'roll muzika ili hrišćanstvo. Uzgred, budi rečeno, ja ne verujem u juče. Greška je samo omaška, ništa strašno. Omaška postaje greška samo onda kada ne uspemo da je ispravimo. Sreća. Tako nazivamo stanje kada se ne osjećamo potišteno i mizerno. Svaka stvar na svijetu je važna koliko i ona druga. Ne postoje problemi, postoje samo rešenja. Ničega novog nema pod suncem. Svi putevi i dalje vode u Rim. I niko drugi ne može da uradi ono što moramo sami da uradimo. Ne mogu ja da vas trgnem iz dremeža i probudim vas. To morate sami da uradite. Ne mogu ja da vas izlečim. Samo vi to možete učiniti. Svi mi sijamo, kao mesec, kao zvijezde, kao sunce. Ako biti egomanijak, znači verovati u ono što radiš, verovati u sopstvenu umetnost i muziku, onda mene u tom smislu mogu tako nazvati. Ja verujem u ono što radim i evo, javno to kažem. Vreme koje smo protraćili, uživajući da ga traćimo, ne može se nazvati protraćenim. Svako od vas je genijalan i svi ste tako divni. Zato vam i ne treba niko da vam kaže ko ste i šta ste. Vi ste ono što jeste. Zapisujem tako ponešto na papiriće, pa to potom gurnem u džepove. Kada se toga dovoljno nakupi, dobijem knjigu. Sve će na kraju biti u redu. Ako nije u redu, onda još nije došao kraj.